Problem je zato što je po ugovoru pisalo da će zgrada biti završena za 18 meseca, a zgrada nije završena ni posle 5 godine, a pitanje je kad će biti završena da bi se stekli uslovi da se usele stanari. Jeste vi unapred platili izgradnju stanova? Ja sam dao kuću za izgradnju ovog objekta, znači, a za uzvrat sam dobio stan i lokal. S obzirom da je prošlo 5 godina, kako sam video u ugovoru, više ne važi građevinska dozvola. Kome ste se vi za to obraćali još? Pa, direktno sa vlasnicima kontaktira Bojan. Znači, jedan od stanara? Pa, jedan od stanara, znači on direktno kontaktira sa njima i oni stalno odugovlače kao biće, a kad će biti to? Dakle, imate kontakata sa izvođačem radova? Ja direktno nemam sa njima kontakt. Ali predstavnici? Predstavnici kontaktiraju sa njima. I koliko on, šta on kaže, kada će biti konačno sada uređeno? Nema tačan odgovor i tačan datum kad će biti to uređeno. Ovde vidim da su se neki ipak uselili. Pa uselili su se, tako reći, na crno. Nemaju struju, nemaju vodu. Znači, a ljudi kad nemaju gde da stanuju, oni mora da se usele. Opet sam čuo prigovore od nekih od ljudi koji su kupili stanove da mnogo toga nije urađeno onako kako je projektovano, recimo garaža ovde, bez ventilacije, drugačiji pristup. Ma, objekti, u stvari stanovi kompletni su završeni, u nekima fali parket, u nekima nije lakiran parket, u gotovo svim stanovima fale stolarija, vrata, sanitarija u mokrim čvorovima, u lokalima isto to fali, nije završeno. Da li to znači da će ovaj slučaj biti ipak na sudu okončen? Pa verovatno, što se mene tiče, ja ću da ih tužim na privatnoj parnici za prevaru. Jer oni su mene prevarili, nisu uradili ono što su obećali kad smo pričali, kad sam im dao kuću.